Ćao bajkeri. Malo će kamera stajati glupo dok se montiram i pakujem. Današnja vožnja je iznenađenje. Ono što nije iznenađenje je to da idemo za Sremsku Mitrovicu. Današnje mjesto okupljanja je Zmaj. Idemo, sipamo gorivo, pićemo tamo i vidimo se na putu. Očigledno je da sam stigao prvi, vjerovatno što mi je ova lokacija i najbliža. Čekamo ostale i krećemo. Snimit ću i okupljanje ostalih, kako budu dolazili. Hoću, ajde, čao. Oj. Dečko! I ja sam tanko. Ne, to se ništa ne računa. Pun rezervoar. To se ne računa. Kaže, meni je pun rezervoar. Čovjek je stigao prvi, evo. Gospodin je stigao prvi, svaka čast. Reci mi samo je stigao sad posljednji. Sad, kralju, šta to radi? Hvala profesore dragi. Kaži mu, objasni. Ajde. Hoće ljudi da izlaze. A da izlaze? Pa šta, ne mogu od nas? Mogu od nas, ali ne mogu od mene. Entschuldigung. Diese ist eine kleine. Čekaj, stani, čekaj, polako. Evo, idemo. Na koliko ti pojačiš muziku? Malo jače od sredine. Ćao dragi moji bajkeri i svi ljubitelji putovanja, još jednom i s ove strane. I naravno, dobrodošli nazad na kanal. U današnjem danu i današnjem putovanju se svašta nešto lepo i turbulentno izdešavalo, zato vas ohrabrujem da ostanete do kraja ovog vloga, da vidite o čemu sve to pričam i da vidite jedan naš dogovor za sljedeću turu, za sljedeću vožnju. I kao što ste do sada mogli da čujete na početku ovog vloga, idemo za Sremsku Mitrovicu. Idemo autoputem i isključujemo se za Šimanovce i tamo posle nastavljamo starim putem. Uskoro ćete vidjeti o kakvom sam iznenađenju pričao na početku ovog klipa i šta se tu sve zapravo izdešavalo. Čekaj! Pa se dešava, ja vidim da mi nešto mušno. Ja vidim sve vreme mi nešto lupa.
Ja moram da budem iskren i znam da će me možda neko iz Vojvodine mrziti, ali meni je ovaj put bio mnogo dosadan, inače sve ravno, sve je pravo, zato sam i ironičan kad pomenem krivine. Kako se desilo Šta? da ti ispadnu? Nemam pojma. Znači ulazimo sad ovdje i tabla i ja raširim ruke, plaki na kočnicu. Da. Je. Jebote, mi smo skroz promašili. Šta smo opet zajedno? Ma skroz smo promašili, znaš gdje smo promašili? Od Zmaja, Trebali šta? desno, jel? Od Rume odmah desno. Opet smo promašili. Ako sam to mogu da se zove. Ajmo. Ajde, evo dva dima, neću. Ovo je bila Puši na neplanirana. Ako je potrebno, ja te čekam jer te ja razumem. I odjedem ja čujem šta lupama i vati. Jesi pitao ko je? A? Jesi pitao ko je? Sad kad bude, ja rekao gotovo, ode plaki u nju. Znaš ko je tako pogin? Kako? Ko je tako pogin? Ne znam. Sa Šaom. Jedna od najvećih i najlepših dama. Isidora. Isidora Danka, da. Ona se vozila u kabrioletu i uvijek je voljela da ima šal. I da je šal tako vozila, izgledala i ona Onda je došlo do zadnje vuče. u gumu. Ja mislim, strašno. Ništa, ovo samo biti se sažvakale, ja ne znam da li rade. A odavde što je, to nema veze, da pa da, ništa. Ma cele sam skinuo, nisu bile na tebi uopšte, ispale s tebe čoveče. Sve je bilo dole. A udavio bi se wireless. Onaj wireless deo bi te udavio. Ajde, idemo. Traži signal. A promašili smo zato što ne idemo baš za Sremsku Mitrovicu kako sam na početku rekao, već pokušavamo da nađemo sportski aerodrom Veliki Radinci. Naime, ideja današnjeg dana je bila da mi danas letimo jedrilicama. Što je moja velika dugogodišnja želja i bio sam presrećan kada smo o ovome pričali. Međutim, Ćao, čao. Čovjek je došao da leti Zmajem, ovaj u košulji iz Beograda, a ovo su domaćini, ali samo za Zmaj, i to će njemu samo da otvore, on će sam valjda da leti. A što se tiče jedrilica, nisu se danas pojavili, izgleda da mi je, beži sa sunca. Nisu se danas pojavili, izgleda da mi je istekla dozvola za jedrilice. Tako da ih nema, ali kaže, ali sam dobio broj instruktora Milorada, pa ćemo ga zvati u toku nedelje, pa se najavimo i organizujemo. Što smo i imali u planu. Ko nije pitao, nije ni dobio. To je tačno. Ja koliko puta nisam dobio, a uvek sam pitao. nažalost, kao što ste čuli, ljudima je istekla licenca, dozvolu ili šta već za jedrilice i mi danas nismo mogli da letimo. Ali nam je svakako bila velika čast i zadovoljstvo da smo obišli ovo mesto, da smo sad saznali gde, da možemo sljedeći put malo bolje da se organizujemo i raspitamo pre nego što dođemo. Inače, ovaj aeroklub je osnovan 1949. godine pod imenom Franjo Kluz. Aerodrom posjeduje 4 jedrilice marke Puhatek i Cirrus Standard i 9 aviona različitih modela. Kaže, samo presto. I nikad više, zvali su kao ajde da obnoviš dozvolu, ne. Nikad više, ja ga pitam preko, dobro da ti se letića? Šta ti ja letim svako večer, kada ne spavam? To ostaje ono sanj. To, više se samo više.
napuštamo aerodrom Veliki Radinci i idemo na kafu, jedan mali predah i sređivanje kakvih takvih utisaka. Pa mogu da... Pazi, Dobro. Ajde, čao. E sad, pošto nismo letili i nismo ispunili dan onako kako smo zamislili, na ovoj kratkoj pauzi smo odlučili da se vratimo za Beograd i odemo kod Nemanje na Avalu i tamo se dogovaramo o našem sledećem prelepom novom putovanju, koje ćete takođe sada videti na kraju. Vožnja sa Vesnom, ja nikad nisam vozio dok je on vozio sa Vesnom. Kako vozi kad Vesna se vozi s njim pozadi? smirenije dosta. Dosta smirenije, Smirenije. a? Smirenije. Nekad bih rekao baš je smiren i nekad uleti u njegovo ludilo. Kada ne može da izdrži, znaš. Pa malo uleti u ludilo pa se malo smiri, pa malo to uleti u ludilo pa se smiri. Ali generalno smiren. Odlučili smo da do Avale stignemo autoputem, da se isključimo kod Ikeje. Počeo je polako mrak da pada da bismo više vremena proveli gore kod Nemanje. Gde si, Vanja? Kako si? Dobro, Šta ima novo? pa ova mešalica. Mešalica ti je nova. Dobro večer. Poštovanje, kako ste? Ste dobro? Uživate? Gde ste vi? Mi krećemo nazad, popili kafu. Dobro, ajde sad pričamo za ovo. Hoćeš li u subotu ujutru ili na Zajru? Ne govorit ćemo Voju, znači oko 4-5 da krenemo, što? Ali Voja ide koliko? Ja već u ponedeljak moram da sam nazad, što znači... Ja, brate, radim u ponedeljak ujutru. Normalno, u subotu idemo da bi se u nedelju vratili, pošto ne stiže da se umijemo, kamo da se okupimo. Idemo se vozimo. Ponećemo vodu. Da li je realno da ću ići sam? Dobro, vratit ćemo se zajedno. Kad? U nedelju, znate, ja ako idem na ono, potom 2 dana. Vidim njih i da... Ali ta rečenica... Uvek je volja bitna. Ovde nema volje. Ne, ali pritom... Volja bitno, ovdje nema volje. Ja ti plaćam ja rezerva pun. A ja ti plaćam rezervar. Vojislave, daj toj ženi i opremu i idemo svi lagano.
Kako si lagano kad on ide sutra? On ide, znaćemo se s njim, bitno da mi idemo za njim. Meni je rekao da može me čeka do četvrtka. Ko te čeka do četvrtka? Ti si tamo pa si tamo. Da. Ali ajmo, zbog tebe se ne brinemo iz razloga jer ti nemaš jedan slobodan dan. Da imaš petak ili ponedjeljak slobodan, Ajde vidim petak ili ponedjeljak. petak bi ti bio odličan, bi mogo sa njim u petak, u subotu da odmora. Ali to ja sam možda i četvrtak slobodan. A ti krenu u četvrtak. Da bi krenuo sa Bakom u četvrtak. Pa razvojica krenete u četvrtak kao ono kad krene u petak. Ma nije on, nego ti i ja, bre. Ne Ne može idem on. kolima, bre. Neka ona vozi iza nas. Kao se pored vijeta. Lud. Ovo je planiranje, a niko ni ne zna da li će moći da ide da simpatiše. Ja sigurno idem, ja sam na festivalu 12, ako idem kolima pa idem, da. Uvek mi visimo. Viseći. Ne, ja visim. Ti prilično ide ti porodica, ideš tamo. Znači, Sve je bilo u redu što idemo nas dvojica duše, ali kad je čuo da ideš i ti, ta rečenica, pa ja ću da umem. Vidi govori. Uzmi kafu. ne mogu, plačem se, brate. Pustite da preživim sad ovo. I vidiš šta imam ovdje nešto. To je patka, brate. More To je potencijal. govno. Vidiš da liči na ono govno? Ono je smajli govno. Imaš potencijal Eto, na more. dobio sam, brate. Bio si ti šta ćeš da voziš do dole. Brate, ajmo. A še, ja ništa ne... Mi idemo, samo ti ne ideš. Ja moram da vidim, znači Da, lepo si mi ja rekao. ću to znati verovatno u sredu, kako mi je plan. Znači, sve to da bi znao, ja moram još da idem da se testiram i moram, ako idemo preko Bosne, da izvedim zeleni kartu. Ako ti saznaš u sredu, Kad biš tu krenete ujutru, bre, u 6. i onda što ranije. Ja nemam ništa protiv, samo ako je super vreme, on kišna Ja djela. moram u nedelju, Pa u nedelju krenete u 12 nazad. tako, oko podne, znači doručak sa njima, sve. Ne mogu veriti da im ja organizujem koji nema veze sa njima. Ali Kako ja, nemaš veze, brate? Kako nemaš Pa veze? jedino ima koji imam veze ako dođete do bara. Gde si? A gde ideš ti na more? A gdje ti ideš? idem kod njih, A gdje su oni? Risan. Riza, a koliko to daleko? To nije daleko. Ali pazi, ja u subotu nisam tu. Ne idemo, brate. A gde si u subotu? U baru. Ostavi ključ ispod Da, saksije. on je u U baru. baru smo u subotu. Da, ali ja sam u subotu u Kotoru, na festivalu. Ne, ja u baru spavam, u Kotoru sam na festivalu. Sad se vidi tu. A onda sam u Kotoru. Onda smo u Kotoru. Ti ostavi ključ ispod saksije. Šta će mi, brate, kad su oni u Kotoru, idemo u Kotoru? Šta, gdje ćeš da spavaš crni? Gde me stave? Stave na plažu. Na plažu, spavamo. A još i da delimo vreću za spavanje. Nećemo Ajde, vreću, brate. Ljudi, ja sam u hotelu, imate mesta kod mene dole na recepciji. Nećemo u... Budete na Ima, plaži. ja sam spavao kad sam išao s pozorišem, napili smo se, spavao sam na leželjkama. Samo se pokriješ. Gdje radiš? Kom radiš? Čekaj. Ajde, otvoreno sve, ali vidim ja. Vidim ja da ću da gledam vaše fotke od ozdole, jel? Brate, realno. Čekaj, ajde, mislim, ako baš bude ono, ako možemo nategnemo Pa, znaš koliko imamo vi? rano, možeš ti u Kako da nategnemo, možda idemo kad hoćeš. Da se spusti pravo na meni. Može li lična karta, mi ti pasaš? Kako mi pasaš? Isto kod ti pas. Ne možeš Ali ti čekaj, Bosna može lična karta. čekajte može. Jel ima želju da ideš? Pa jebo to viš da izgore, brate, šta mi bilo na želju. To je najbitnije. To je najbitnije. Ti čuvaj tu želju, pa ćemo ti pričati kako je bilo dole. Vidjet ćemo da će biti od ovog mora, to niko ne zna, je. Upravo ste prisustvovali jednom potpunom ludilu od dogovora za putovanje za Crnu Goru, a u sljedećem vlogu ćete kompletno vidjeti šta se zaista izdešavalo, da li smo otišli za Crnu Goru, ko je otišao. Postoji neka potpuno posebna neka iznenađenja. Sljedeći vlog je meni najlepši koji sam ikad doživio u životu. Zato ostanite sa nama do kraja na kanalu, pratite moj kanal, pratite Mudrolija o motorima, uživajte u našim videima i našim putovanjima, našim zajebancijama i punog srca se vidimo jako brzo. Ćao svima!